Šta su to po nekima kapitalne investicije? Mislim da oni prvo ne znaju šta su to kapitalne investicije. Investicija je svaka vredna, pa ona je najmanja, ako je ono u svrhu naroda, ako narod to koristi, mislim da je to svaka investicija i ove godine će biti mnogo tih kapitalnih investicija, i bazena, i puteva, i svega i svačega, što znači biće ogromne svote novca i po meni to su velike, velike kapitalne investicije. Recimo, renovirati jednu gimnaziju, renovirati jednu školu, renovirati ili početi rekonstrukciju bolnice ili ne znam čega, pa mislim da nema kapitalnih investicija. Recimo, jedna bolnica sigurno zahteva otprilike oko 50 miliona evra da se kompletno dovede u neki novi red. Ako to nije kapitalna investicija, onda ja stvarno ne znam. Ali ovi govornici, oni da čuju, oni slušalci za koje misle da oni ne znaju šta su kapitalne investicije, pa da se posle priča po kuloarima, ništa se ne radi. To je neka suština, a znamo šta je urađeno i šta će biti sve urađeno.